Pa dobro, sigurno da je ovo veoma bitna utakmica za nas, da ćemo pokušati da iznenadimo ekipu Galatasaraja koji su ove godine u dosta izmenjenom sastavu i igraju sa dosta kvalitetnih igrača. Mislim da posle prvog nesrećnog poraza kod kuće pokušat ćemo da iznenadimo, tražimo šansu i nadam se pozitivnom rezultatu. Da, sigurno, mislim da, dobro, to nije iznenađenje izgubiti od CSKA na svom terenu. Mislim da oni traže šansu protiv slabih, uslovno rečeno, ekipa. Mislim da će sigurno pokušati dati sve od sebe da naprave prvu pobedu u Euroligi. Imaju izvanrednu podršku navijača i međutim to nas ne treba da brine. Mislim da mi treba da igramo našu igru i da se držimo toga što smo se dogovorili. Da, oni uz Fener i Bešiktaš sigurno poseduju najbrojnije navijače jer imaju svoj fudbalski tim. I ti navijači dolaze i gledaju ih u velikom broju i sigurno prave atmosferu s kojom pokušavaju da se motivišu, protivnike da koncentrišu i da tu prave razliku. Naravno, mislim da nama to nije strano, igrali smo dosta takvih utakmica i spremni smo. Pa sigurno da je to jedna prošlost koja sigurno treba da se zaboravi sa te negativne strane. Mislim da će svakako atmosfera biti uzavrela u toj sali, jer bez obzira na sve i ponavljam, mislim da znamo šta nas čeka. Da, mislim da ovaj novi sistem takmičenja diktira takve utakmice da kako nama, tako i drugim ekipama. Svaku ekipu tokom sezone će stići taj raspored. Mislim da jedini, tako reći, problem jesu ta putovanja koja stvaraju umor među igračima, ali mislim da mi treniramo dobro, radimo dobro i na oporavku i sigurno da uz psihičku energiju i snagu može da prebrodimo. Pa dobro, mislim da još je rano doneti sud o tome kako je ovo takmičenje. U svakom slučaju, najbolji igrači su skoncentrisani u 16 ekipa, tako da samim tim takmičenje je dosta jače. Mislim da nas čeka tek pakleni ritam i veoma veliki broj utakmica, što naravno s druge strane treba i da nas raduje, jer imat ćemo prilike da se uzdižemo, da pravimo formu i da napredujemo.